1. septembar je najbolji dan za nove početke. Zbog toga smo se danas skupili ovde da uradimo jednu važnu stvar. U kompjuteru ispred nas se nalazi velika baza podataka. U njoj je 6110 potpisa na deklaraciji Pokreta Budućnost za mlade. To nisu samo potpisi mladih, već i potpisi naših roditelja, nastavnika i nastavnica, kao i drugih ljudi koji žele dobre škole i bezbedno odrastanje. Deklaracijom Budućnost za mlade tražimo obrazovanje zasnovano na naučno utemeljenim pristupima sprečavanju nasilja, na životnim veštinama i vrednostima kao što su ravnopravnost i zdravlje. U toku letnjeg raspusta učestvovali smo u prikupljanju potpisa zajedno sa timom od 27 mladih aktivista i aktivistkinja. Delili smo deklaraciju na društvenim mrežama, slali smo je u porukama, zaustavljali smo slučajne prolaznike na ulici i kucali na vrata naših sugrađana. S lecima u ruci obišli smo čitavu Srbiju, pa tako prikupljeni potpisi dolaze iz Beograda, Novog Sada, Sombora, Zrenjanina, Pančeva i Vršca. Bili smo u Obrenovcu, Mladenovcu i Aranđelovcu. Obišli smo Užice, Kragujevac, Kruševac i Kraljevo. Bili smo u Nišu, Leskovcu, Pirotu i Despotovcu, a našu deklaraciju potpisali su ljudi koji žive u Beloj Crkvi, Čačku, Raški, Sremskoj Mitrovici i Žitištu. Danas ova deklaracija zajedno sa svim našim potpisima stiže na zvaničnu e-mail adresu Ministarstva prosvete Republike Srbije. A šta očekujemo? Očekujemo razumevanje, podršku, poziv na sastanak i ozbiljan razgovor o našim idejama. Jer to nisu neke apstraktne ideje, već konkretni predlozi za unapređenje obrazovnog sistema. Ako u prethodnim mesecima niste stigli da pročitate deklaraciju Budućnost za mlade, ne brinite, niste zakasnili. I dalje je možete pročitati i potpisati na internetu. A sada naša 6100 puta potpisana deklaracija putuje u Nemanjinu 22. Poruka je poslata.